Današnji gastromaestro nije običan kuvar. On se trudi da od svakog jela napravi spektakl i koristi se mnogim tajnama savremene gastronomije. Neke od njih će nam otkriti i danas u emisiji Gastromaestro. Dobrodošli. Dobar dan, evo nas u još jednoj emisiji Gastro Maestro. Moj današnji gost, Aleksandar Vućan, dobrodošao. Hvala, bolje te našao. Kako si, si dobro? Odlično, hvala na pitanju. Ono što na početku moramo da kažemo jeste da si iz restorana Šonda, je li tako? To je u okviru hotela Mona Plaza i tamo si egzekutiv, je li tako, su šef ili ti na srpski zamenik šefa kuhinje. Tako je. Tako je. E, dobro. Sad, pretpostavljam da znate da u principu kada pozovemo Vućana u emisiju, čeka vas nešto zaista specijalno. Kao što je današnje jelo, u principu nazvao si ga... Početak iz bašte. Aha, dobro. Zašto početak iz bašte? Pa, generalno, kad smo počeli da ga radimo, u tom momentu krenula ono varijanta sve što možeš da nađeš u bašti, pa je tako ono bilo nama interesantno da jednostavno iskoristimo te neke stvari kao što su, ne znam, šargarepa, plavi patlidžan, krompir i da napravimo tu neku... da kažemo, vegetarijansku opciju za naše goste. Da. Tako da vidjet ćete i na kraju kad ga budemo servirali, on bukvalno izgleda kao da je iz bašte sa tim nekim biljčicama, zemlja neka, ajde neću da otkrivam sad Divno. Na samom početku. Nećemo otkrivati sve, ali generalno ovo jelo se sastoji iz nekoliko segmenata. Dakle, ovo jelo jeste jedno od komplikovanijih koje smo pravili u emisiji Gastro Maestro, ali isto tako možete da ga rasparčate pa da koristite segmente za različite stvari, a mi ćemo pričati u emisiji kako i na koji način. Aleksandre, možemo... polako da krenemo možemo, u naravno. Recept. Pa evo ovako, pošto je, ajde kažemo, neki glavni sastojak ovog jela pate od vrganja, kao što si sam rekao, njega možemo napraviti, pa i ono posebno da ga konzumiramo. Tako da ću ja prvo da krenem sa tim. Možemo da uključimo Dobro. Neku šerpicu ili već bilo šta. Hoćeš šerpicu ili tiganj? Pa može i šerpica, zato što ćemo... tigan da iskoristimo za nešto drugo. Znači, ovaj crveni luk ćemo da iseckamo sitno, krupno, kako god vi želite, pošto svakako pravimo pate, pa ćemo da blendamo posle. Aha, dobro. Sipat ćemo malo ulja. Ovde ide maslinovo ulje, tako je? Ovde imam vrganje. I tu ćemo da stavimo plavi patlidžan koji smo ispekli u rerni. Sad, plavi patlidžan, isto kao i tikvice, pošto ima puno ono vode u sebi, predlažem da se malo onako posoli da bi voda izašla i stavimo samo u rernu i ispečemo. I sad ćemo vidjeti kako... Koliko se peče u rerni? Pa nekih, hajde da kažemo, 15 minuta, tako da... Ali pazi, ovo je baš dobro ispečeno, dakle patlidžan nije ono da... Jer će ostati, mislim, ti svi ukusi su unutra A u stvari, pogledajte, kad ga držim u ruci, koliko se on zapravo raspada i koliko je divan, lepo pečen. Znači, 15 minuta je dovoljno da ovakav bude. 15 minuta, jeste, tako je. Dobro, evo, vraćamo ga nazad. Tako je, ovdje ćemo stavimo, znači... luk. Dobro, ja sam ti zagrejao i ovo za svaki slučaj. Ok, tu možemo da grelujemo ove tikvice. Dobro. Možda će nam trebati i tikvice, bašu, baš ti možemo svašta da nađemo. Tako da... Ali dobar ti je koncept, kao početak iz bašte, mislim, potpuno je super koncept. Ovo samo malo, pa ćemo dodati i vrganje. E sad, što se tiče vrganja, koristiš koju vrstu, je li one zaleđene ili mislim... E pa da, u baš ti ne mogu da nađem vrganje. Nemoš baš vrganje, može u šumi. Ali da, pošto je to kao šuma i sve to, ja ću ovog puta da koristim ove zamrznute vrganje, tako da stavimo njih. E, a reci mi, molim te, ako imamo kod kuće sušene vrganje, je li greška da sada u ovom slučaju stavimo sušene? Pa, znaš kako, u suštini treba da ih potopimo u vodu, ali kad pravimo pate, bolje varijante da imamo te varijante, najbolje bi bilo naravno sveže, ali pošto ih nemamo, odnosno trenutno, stavljamo ove zamrznute. Tako da, pate tekstura bolje ispadne kada je u pitanju
bolje ovaj kao sveža zamrznuta varijanta nego ova nego sušena. Ja. E sad varijanta sa plavim patlidžanom, to možeš ti ako hoćeš dobro. Da bi ga što pre ovaj samo ovako kašikom bukvalno. O, dobro. Znači, vidi kako je lepo meso. Bukvalno dobijemo tako tron. I da ti stavim meso ovde na ovu dasku, je l' tako? Ne, ne, možemo odmah direktno ovde. Evo ovako samo da prebacimo ovako i odmah stavljaš u tako može ovo, i ono tako. I onaj drugi, tako. Evo sad ću i ovaj drugi da uzmem. Upravo to. E, ali vidiš ti kad dođe profesionalni šef pa kaže e, ovo ovako, ovo ovako, ovo ovako i tebi to sve izgleda na kraju jednostavno i kad on uradi, opet mora ono kao rewind, šta si desilo? Pa dobro, polako. Ali zato se uče škole, tako zato je. Ste vi šefovi. Ovaj, dodat ćemo tu još malo i belog luka, ništa bez belog luka, malo aha. Soli. Dobro. I ništa to kad se sve lepo ovaj... Sjedini iz Insta. Mogu da ti stavim ovde još jedan patlidžan? Može, naravno. Tako, naravno. Evo ga. E, ali patlidžan obožavam. Dakle, ovo što pripremamo sad patlidžan, to će biti u stvari kao jedan pate. Tako je, bukvalno pate u suštini... Pate je u prevodu u stvari kao pašteta tako ili je. Ti mus jeste. Od patlidžana. I ovo je obogaćena varijanta, zapravo baba ganuša. Baba ganuša je pašteta od pao patlidžana. Eto, a mi ćemo sad dodati znaš, sad da nam kažeš ono kao na brzinu recept za baba ganuš? Pa, bukvalno identičan recept, sem samo što ne stavljamo vrganje. Dodamo malo limunovog soka, tako da, ovaj, eto, da. To je ta varijanta. Najbolji premaz na svetu, to je namaz, kako eto, se kaže jest. Već, jel? Tako ovaj... da, evo, dva recepta smo otkrili, zapravo. Dobro, samo izbacite vrganje i dobijete baba ganuš. Tako je, upravo to. Dobro. Ništa malo ovog belog luka. Jel hoćeš da naseckam beli luk ili pa, kako može, šta? Može, ali kažem, opet, blendat ćemo sve, tako da, eto to. Ovo se sad fino, lagano. Koliko ti treba belog luka? Ti treba jedan čen, jedan, jedan čen je, da. Jedan čen je dovoljno tako. Na tu količinu, sasvim u redu. Tako je, i ovo ćemo posle u blender, samo izblendamo i naš pate od vrganja je gotov. I dobili smo prvi, jel tako? Tako je. Iš, ja si brz, bućan to. Čoveče. Znači, ovo je gotovo. Dobro. Probat ćemo samo posle još malo ukus, ako treba sol i to je to. Dobro. Sad možemo spremamo, znači ovdje imamo šargarepu koju smo prethodno skuvali, pravimo pire od šargarepe. Dobro. Znači treba nam blender samo, malo aha. Putera, soli i to je to. Dobro, evo, tako ja imam varijanta... blender, sad ću da ga otvorim i ti sad stavljaj unutra da, ga, znači, šta treba, kako treba, koliko treba. Šargarepe. Koliko ovdje imamo šargarepa? Ovdje imamo jedno... Pa možda tri, četiri šargarepe. Što si uredio s njima? Samo si ih znači, ogulio? Samo sam ogulio, skuvao. U suštini možemo da idemo varijantu i da se ona malo propeče. Doda se malo šećera, bez obzira što ona slatka, opet malo da se šećer karamelizuje. Dodamo malo putera i nalijemo vodom, pa tako možemo da je kuvamo. Tako da je to i ta varijanta, ali onda vojte računa, jer dobro mora da se ocedi, da pire ne bi bio previše redak. Jasno. Eto, ovdje ćemo sad malo putera. I dodat ćemo malo soli. Dakle, i ovo je jedna vrsta pirea ili patea ili kako god šta god. Vrlo su slične onako po strukturi. Kada se sve izblendaju, prosto imaju... Pa ono što kažem, ovo jelo zapravo nije toliko komplikovano koliko ima samo malo neke pripreme pre. Ali ako jedan dan sebe častite pateom od vrganja pa ga imate u frižideru, sutra da napravite neko meso sa pireom od šargarepe, onda ćete već treći dan moći napraviti početak iz bašte, ćete imati sve spremno. Svaka ti čast, kako nama to lepo objasni sve. Da. E pa super. Tako da eto. Ovdje imamo krompir. Znači pravimo pire od krompira. Pravit ćemo zapravo malu torticu od krompira, da ne bude sad ono klasično imamo jedan pire, ovo je pate, sve nešto iz kese, ovo ono. Aha. Pa ćemo da napravimo zapravo, zapravo je to pire krompir. Da. Ovaj, isto ćemo malo soli. Dobro, a reci mi, jel hoćeš da ti ovo izblenda? Da, može to da se blenda. Može da se blenda, jel tako? Tako je. Dobro, evo sad ću da stavim da se lepo izblenda. I ništa ne dodaješ u njega, sem što si stavio, jel tako? Zagreo ovaj tigan. Boga mi sam ja to zagreo, to već počelo da gori. Tako je, malo se upalilo. Ozbiljno se upalilo. Malo ćemo da ga ohladimo. Da, to. Stavio si samo ovde puter, jel tako? Tako je, puter i malo soli. Dobro, i sad blendamo. E da, ukoliko bude trebalo, možemo da dodamo i malo vode, ako je manja količina, da bi se lepše izblendalo. Evo, čini mi se da treba samo malo vode, da. Čisto da se samo malo bolje da, izblenda. Da blender može da krene. Tako je. Tako je. I malo ću samo spustiti ovu šargarepicu koja se podigla i mislim da će to biti sada. Zato kažem, malo veću količinu napravite. Ukoliko imate malo dete, tamo imate i kašu za bebu. Pa čekaj, koliko si pun savjeta danas? Pa ne znam, evo, samo mi se ideje vraćaju. Samo sipa. Tako da.
Dobro, još malo blendamo. Zapravo, ovaj krompir ja mogu i da izdrobim dok ti to, dok ti to mutiš. Znači, ne mora da bude... Je li bolje sad? Ma mnogo bolje, pogledaj. Ja mislim da je to to. Jeste i vidiš kako lepa, lepa ova boja. To je to i divna boja. Evo, možete da vidite i ovde na vašim ekranima kako izgleda, zaista divno. I, dobro, imamo i drugi pire. Ja sam brzinski ovo iznječio, kažem, ne morate sad da ono mikseru kako šta... Šta si stavio unutra, nisam ništa video. Za sad sam samo ovaj krompir iznječio, malo soli. E, a reci mi, molim te, kada pripremamo krompir i kada hoćemo da napravimo ovo, na koji način ga kuvamo? Da li ono treba da bude suvo, skuvano onako u smislu da kao, jel, kad ga... Misliš da li u ljusci ili da ga ovo ogolimo? To, to, to. Pa, generalno, ja krompir, kad kuvam u ljusci, to je samo za krompir salatu. Ove ostale varijante uvek ogulim krompir i sečem ga i onda ga kuvam. Tako da, eto, i za ovo jelo je varijanta da je to. Možda damo malo seckanog peršunovog lista, čisto da malo kad budemo imali neki presek, obogatimo to. I ono što moram da te pitam, kada smo se pripremili za ovu emisiju, rekao si, ja kažem, hoćeš štapni onaj mikser, to je blender, kako se zove već. Ti si rekao, ne, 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 zato što bude gumenast pire krompir. Dakle, savjet je kako pripremati krompir, a da ne bude gumenast? Savjet je najbolje ako imate, mi koristimo uglavnom ove pasir mašine. Varijanta ako nemate pasir mašinu, onda mikser, ali ovaj ručni blender nikako ne, zato što bukvalno kad sipate mleko i puter, ono ga bukvalno ožilavi i bude onako manje više kao neka guma, rastegljivi. Bukvalno i bude užasno. Tako je. Aha, dobro, sad ste čuli savjet, dakle, nešto što je vrlo bitno. E, znači ovako, sad ćemo napravimo tu malu torticu, ja imam ovde jedan ring sam ponao sa sobom. Dobro, mislim da ti je ovo ring, je li tako? E, to jeste, bravo. Tako da ćemo da oblikujemo, znači bukvalno ide jedna do dve kašike, znači tortica bude tako negde oko dva nekad, jedan do dva, jedan i po do dva centimetra i bukvalno se brzo sprema. Dobro. Tako da, i onda ćemo to sve fino da ispaniramo, brašno jaja i panko prezla. E, sada, došli smo do panko prezli. Panko prezle nisu obične prezle, možda ste čuli za njih, možda niste čuli za njih. U našim radnjama možete da ih kupite, možete da ih nađete. U pitanju su japanske panko prezle, koje se koriste najviše kada se nešto panira, a ne bez razloga. Panko prezle zapravo u stvari upijaju mnogo manje masnoće nego obične prezle i onda se preporučuju za ovakav vid jela. Jesam ja sve lepo rekao? Svaka ti čast. E, pa to mi treba, da, da. Ovdje ćemo bukvalno samo jedno jaje. Ide varijanta, znači, brašno, jaje i panko prezle. Evo ih ovdje, znači ono što si rekao, oni su bukvalno malo krupnije. Evo ja ću sad pokazati kamerama. Dakle, pogledajte koliko su one zapravo krupnije od ovih običnih prezli. I bukvalno ide samo sredina od hleba. Od hleba, tako je. Tako je, tako je. Tako je, znači, varijanta ovog... kolač od krompira ili tortice, kako da ga nazovemo, može da bude da ide u dublju masnoću. Odnosno, mi ga stavljamo u fritezu. Pošto znam da se ti zdravo hraniš, onda pretpostavljam da ćemo danas to uraditi isto, samo što ćemo ga staviti u rernu. Ali možemo mi i u ulje. Mu kakvi bre, po šta ti je? Eto, ima dve opcije. Jeste da se zdravo hranim, ali kad je u pitanju ovako nešto, mislim, jednom nedeljno možeš sebi da... Eto, da govorim. U pitanju je balans naš, što kažu fora je u balansu. Jedeš sve, ali umereno. Tako je, i treniraš. I treniraš, tako je. E, sad stavio si prvo u jaja, je li tako? U stvari, prvo brašno, pa jaja, pa panko prezle. Tako je. E, za ovo vreme što ja ovo lepo paniram, ti možeš ovo da fino ovaj naš pate od vrganja da ga izblendaš. I to može da ide recimo u seckalicu, a? Tako je, može. A, koliko posla danas? Bućan, kako si me zaposlio? E, ali ja verujem da će to sve biti zaista ovako s razlogom kad pogledamo na kraju kako će to sve da izgleda i kad budemo jeli. Nema. Do velikih stvari se stiže malo težim putem. Pošto smo još rekli da je to ovo kao početak iz bašte, a bašta naravno tu je zemlja, vamo tamo, ja sam napravio bukvalno ovako crnu zemlju. Dobro. I to onako nekako najjednostavnije objasniti je zapravo prhko testo, odnosno brašno, puter i šećer. Malo soli i pošto je crno, dodali smo malo sipinog mastila.
E, dobro, sad smo došli kod tih nekih specifičnih stvari. Sipino mastilo. Ono se gde kupuje zapravo? Pa u suštini kod nas u većim marketima može da se nađe. Može da se nađe? Može da se nađe. Tako je, možda bude u manjim kesticama, tako da ono za kućnu varijantu i bolje manja kestica. Ono može da se čuva i u zamrzivaču. Zašto sve koristiš sipino mastilo? Pa uglavnom da bi farbao neke stvari. Naprimjer, kad spremamo ono crni rižoto ili ne znam, Podova mora, evo, naprimjer, za ovu crnu zemlju ili tako nešto. Ili, naprimjer, kad spremam crnu testeninu, isto dodajem malo sipino mastila, tako da je. E, Aleksandra, ja sam već počeo ovde sad da blendam ovo. Dobro. I ovo nam je, u stvari, treći pate. U stvari, drugi pate koji smo pripremili. Drugi pate, tako je. Dobro. Ovaj, evo ga, gotov je. Tako je. Tikvice ću samo, znači, istekao sam ih ovako na slice, bukvalno, i bukvalno ćemo samo malo da ih propečemo i marinirati sa belim lukom, peršunom listom i maslinovim uljem. Tako da, eto. Znači, možemo sada da prepečemo tikvice, je li tako? Možemo, samo ćeš da mi ovo uključiš. Evo, znači, ovo se greje i to. Nakon što ispečemo ove tikvice, šta su sljedeći koraci? Jel serviramo sve? Sljedeći ili... koraci možemo da serviramo. Kažem, evo, ovdje smo... Ovo također je pečeno. Tako, hoćemo samo, hoćeš u rernu ili ćeš ovdje? Hoću u tiganj. Hoćeš u tiganj. Hoću u tiganj zato što je lakše, brže i jednostavnije, a i nećemo baš toliko da cepidlačimo. Dobro, onda ćemo samo malo, znači, tikvice da propečemo. Dakle, ovdje sada stavljamo tikvice, stavljamo kolačić od krompira i čekamo da se sve to u stvari termički obradi. I ostalo nam je... praktično, na kraju, samo da serviramo ovo jelo. Dobro, sada ćemo sačekati... Aleksandar Bućan danas u emisiji Gastro Maestro i zaista pravi Gastro Maestro. Ono što smo uradili prvo u emisiji kao prvo jelo, sada je došlo vreme da serviramo. Jel tako? Da ponovimo samo šta imamo sve od sastojaka sada koje smo napravili. Od sastojaka imamo pire od šargarepe koju smo stavili u ovu dreser kesu, bilo lakše oko servisa, pa te od vrganja isto. Imamo onu torticu od krompira. Koju smo ispanirali. Tako je. Crnu zemlju, grilovane tikvice, marinirane sa belim lukom, peršunom i maslinovim muljem. I ovdje imamo cherry paradise koji smo samo onako ubacali malo u duboko ulje. Tako je da ova kožica onako malo od gore spadne da bude dekorativnija i da se malo termički obradi. Tako imamo malo ovdje ovog zeleniša, mikrobilja, baby spanaća. Ajde vidimo kako ćemo da serviramo sada sve to. Pravimo početak iz bašte. Tako je, znači ništa. Prvo ćemo ovaj torticu od krompira samo ćemo da presečemo ovako na pola. Dobro. Stavit ćemo je ovako jednu uspravnu, jednu ovako malo da se vidi naš ovaj presek. A, lepo, dobro. Tako je. Onda možemo ovako malo čerija. Znači sve gledamo da bude lepo šareno kao u bašti. Zapravo, u stvari je jako bitno sada ovaj način serviranja, kako i na koji način. Ovo sad treba krasti od bućana. Realno. Pa eto, tikvice ćemo samo ovako fino malo da izgužvamo. Aha, dobro. Tako je. Ali stvarno je ekskluzivno jelo. Mislim, to stvarno, ono, ako hoćeš nekog baš da obraduješ, pa da kažeš, e, sad ću se namučim jedno 6 sati u kuhinji. Pa nije 6 sati. Jel, ti se dešavalo nekada tipa da napraviš neko jelo i ono, provedeš 4 sata u kuhinji, neko to pojede za 5 minuta i kao, okej. Pa znaš šta, to mi se dešava svaki dan. Zbog posla. Pa tako, može samo ubrus. Može, evo ja ću ti dodam ubrus. Hvala, sad ćemo samo da stavimo još malo ovog patea, znači ide pate od vrganja. Ja ću samo zvoniti ovo da bi se kamere to videla. Dobro. Tako, znači pate od vrganja. Dobro. Njega ćemo samo da išpricamo. Znači kao što si rekao, on varijanta i... da može se koristiti zasebno, da ga možete na hleb kao... Ujutru rashlađen, lepo iz frižidera, ali ja moram da ga probam, Bućan, mogu? Može, naravno. Evo i pireo šargarepe. Što je lepo. Tamo je lepo onako, kako si ga lepo začinio. Odličan je. Evo, malo i žute boje. Dobro. Baštica.
Baštica. Prava baštica. I to ću da probam, što neću. Tako je. Sve ću da probam. Sad ćemo staviti malo, evo ga, i zemlje tu. Joj Bože, kako je se ukusno. Izgleda kao da je... Čovječe, gde kradeš sve te ideje? Pa to su, kažem, opet segmenti, pa malo onako ovde, malo ovde, tako da... Aha, izvini. Ništa. Evo, sad ćemo malo ovaj mikrograšak da iskoristimo, znači da bukvalno bude kao da raste kao što i raste. Ludilo. U bašti. Ludilo. Tako je. Malo ćemo ovog baby spanaća da stavimo... I zamisli si ti sad serviraš ovako nešto i gost kaže, zovite kuvara, ne valja ništa. To je da ga, pa ne znam šta da mu uradiš. Pa znam šta, ja kažem opet redko kad se dešavaju te stvari, zato što mi stvarno gledamo da ono što mi ne bi jeli, naravno ne bi dali ni drugo. Ovo je sjajno. I mi smo sad završili praktično ovaj prvi recept, ili tako? Pa bukvalno da, i koliko god nam je trebalo to možda malo duža priprema. E, sad ću malo, imamo ovdje mariniranog crvenog luka. Kako si ga marinirao? To je super varijanta, ja to zovem letnja turšija. 3-2-1 se zove princip. 3 vode, 2 šećera, 1 sirćeta. Bukvalno se samo prokuva i svo sveže povrće, ne znam, tikvicu na kockice, karfiol, krastavac, samo se uboci unutra, u frižider može dugo da stoji i varijanta ono... I pusti se marinira. Marinira se, a bukvalno krastavac bude kao da ideš svež, onako hrska se, znači baš bude super. Divno. Dobro, i mi smo polako završili ovaj naš prvi recept. Dakle, servirali smo sve lepo. Evo, možete da pogledate kako to izgleda. Ja ću ovde staviti, ako možete to da vidite bolje. A mi ćemo polako da krenemo da pripremamo i ovaj naš drugi recept, svinjski file, jel tako? Ako možemo da krenemo da ga pripremamo. Pa da, posle ovako malo lakše varijante, sad ide malo teža za stomak, što bi rekli varijanta. U suštini isto se lako sprema. Svinjski file, generalno sam po sebi, uvek onako bude suv. I naša varijanta je bila kao da treba zadržiti tu sočnost u sebi, a ja dok pričam treba i da radim. Treba i da radiš? Sve znaš, Bunćak, pa ja te obožavam, ti si moj omiljeni gost. To što uvek pričam i kuvarima, dok pričaš moraš i da radiš. Moraš i da radiš. Ostranit ćemo malo ovaj deo ovde, ovaj deo ovaj glave fileja, što bi se reklo. To ćemo iskoristiti za neki paprikaš ili za što već imamo neku mućkalicu svinjsku. Malo ćemo skinuti ove opnice i žilice. Dobro. E, i rolovat ćemo ga u slaninu. Dobro, ovdje imamo slaninu. Tako je, malo ćemo samo da fino začinimo sa soli. Sa soli i sa biberom. Tako je, za ovo jelo će nam trebati vinska redukcija. Ti treba biber? Može, može, može malo i bibera. Vinska redukcija, tu smo. E, znači, crveno vino. Zagrejao sam ti ovo. Tako je, stavit ćemo malo prvo šećera da se karamelizuje. Dobro. Tako je, sad će krenuti malo da gori, pošto si opet poješće. Dobro. Ali ćemo sipati odmah i vino. Vola! I vidi ga. I sad, u principu... I sad... Pustimo samo da se on bukvalno redukuje, da se dobije krema zapravo, jel tako? Da, ta neka vrsta, pošto ćemo malo da šaramo na tanjiru i to je to. Dobro, jel treba ja da malo promešam ovu sad redukciju? Pa možda to što će taj šećer sad malo onako da... Opa, dobro je. Pazi. Ništa se nije desilo. To, znači malo ćemo da posolimo, slaninica onako suva pa je ona malo slana. Sklonit ćemo file sa strane, ređemo režnjeve slanine. Dobro. I vidiš kako to sve brzo ide, nije to ništa... Fenomenalno bre. Ali pazi, u pripremi je pola posla, da se ne lažemo. Dakle, ovde ima dosta pripreme, ali kad dođe do same realizacije, onda to ide zaista jako brzo. Tako je. Ovo ćemo samo malo da smanjimo, da lagano puva. Dobro. Brzo će to biti gotovo. Znači, od 1 do 9 da stavimo neku četvorku peticu. Pa to. Evo sad ćemo da urolimo ovaj... Naš file. I urolom, je li treba da zagrejem i ovaj tiganj? Pa može, zato što generalno mi u hotelu kad spremamo, mi ga suvidiramo na 65 stepeni nekih sati po do 2. Znači to je ona kao niža termička obrada. Posle ga samo na roštilju opečamo da se ova slanina lepo karamelizuje, dobije onu hrskavost. Ali eto, preporuka za kućnu varijantu, sad ćemo samo da opečamo, da prvo slanina dobije hrskavost i onda ćemo staviti u rernu. U rernu da se zapeče skroz. Da se zapeče. Evo, možeš da staviš odmah. Tako da.
već kad smo kod suvidiranja, mislim da smo vam dužni sada i odgovor šta je suvidiranje. To je u stvari obrada, termička obrada namirnice u vakumu. Dakle, postoje suvi aparati gde stavite u vakum, recimo, svinjski file, u vodu i onda se to u stvari termički obrađuje na određenoj temperaturi određeni vremenski period. Prekomplikovano. Uopšte nemojte to da radite kod kuće. Iako imaju kućni suvi aparati, ali nema potrebe, zaista, verujte. Mada to meso je zaista mnogo dobro kada se napravi. Pa bukvalno zadrži da sve sokove i jednostavno... Preukusno bude, ali je prekomplikovano. Zaboravite. Za ovo će nam trebati još pire krompir. Dobro. Znači evo ovde krompir, tako je. Isto ćemo malo samo da ga gnječimo. I treba će nam bukovače i šampinjoni. Dobro. Tako da, ja ću sad da ih... I kako su lepi ti šampinjoni, koliko su divni, ja ih jedem čak i presne. To su jedne vrste gljiva koje zaista mogu da se jedu presne. Dakle, ovako uzmete, to ću sad i da pokažem. Jer mnogi ljudi ne znaju u stvari da šampinjoni mogu da se jedu presni. Evo ga, ukusan, ništa mu ne fali. Bitno je samo da je svež. To je u stvari ono što je najbitnije. A ipak skidaš i opnicu, je li tako? E, pa da, znači nekad ih, u suštini, kad ih odmah spremam, onda ih operem. Ali u suštini, evo sad, mislim, nekad generalno i skidam tu opnicu. E, a ovo je zašto sad, što se tiče šampinjona? Zašto sad opremaš? Što se tiče šampinjona i bukovača, znači bukvalno da imamo kao prilog uz ovo meso. Znači imat ćemo pire krompir, koji možemo sad već da krenemo da malo izgnječimo. Dobro. I dodamo malo, imamo tu otopljenog putera. Dobro, ovo ti je puter, ali mogu? Tako je, možeš ti, može i malo soli. Znači stavljam celu količinu ovog putera. Tako jeste. Dobro. Ja ću ovo da isečem. I malo soli stavljam unutra. Tako je. Dobro. I gnječim sve sa viljuškom kako ne bi postalo gumenasto. Tako je. Dobro. Mislim, možemo i mikserom. Mikser neće da ga gumira, pa biće jako lepo i ukusno. Da, da, da. Tako je. Ove šampinjone i bukovače ću bukvalno samo da bacim ovo što ostane fino od ove slaninice i ovaj... Aha. Od slaninice ova masnoća i od ovog fileja. Čisto malo da ga prosotiram, doću malo peršuna i isto malo samo soli. Dobro. Znači, što se tiče ovog jela, koje sve komponente sadrži ovo jelo? Komponente, znači imamo samo rovani svinjski file, redukciju od vina, sotirane pečurke i pire krompir. Samo toliko. Samo toliko. Samo četiri komponente, ali ovo je jelo, čini mi se, jednostavnije nego ovo prvo jelo koje smo napravili. Pa da, ovo se brže se sprema, tako da ovo ćemo da iskoristimo odmah da ubacimo malo i ove pečurkice ovdje da se sotiraju. Aha. Jel pečurkice stavljaš tek tako malo sotirane, ne stavljaš ih ni u kakav sos ili bilo što drugo? Pa ne, znači bukvalno ćemo malo ovo, što sam rekao, peršunov list, malo da dodamo, možemo malo belog luka, one se odlično stažu sa belim lukom i to je ta varijanta, tako da prelivet ćemo posle sa malom ovom redukcijom, evo ona se lepo... Lepo se ovo zgušava. Dobro. Nekako si poznat po tome i barem sam te ja upoznao takvog da ti voliš ta neka komplikovana jela koja su malo zahtevnija. Je li ti dosadna jednostavna kuhinja? Pa mislim nije i ta kao, ne znam šta da nazovem nešto jednostavno. Mi generalno sami po sebi gledamo da se zakomplikujemo stvari. Jer si takav si u životu, jel? Komplikuješ u životu pa daj i u kuhinji. Pa mislim, da, ono generalno gledaš da imaš te izazove, isto kao i ti. Izazov, tako je, izazov. Da te taj adrenalin nekako pokrene, da... A je se dešava da taj izazov nekada ne uspe, ne urodi plodom? Pa dešava se, naravno. I kako onda reaguješ? Pa i dalje krećemo opet iz početka dok ne dobijemo ono što želim. Uporan. Pa lav sam u horoskopu, tako da... Da, 20. avgust, uskoro će mi rođen dan. 21. avgust. Ozbiljno ti se lavo. Evo ti ga lave. Eto, vidiš. Dobro, kako se lavovi prepoznaju. Da. Ništa sad čekamo, je li tako da se to termički obradi? U principu, jesmo uradili redukciju, je li to dovoljno redukovano? Jeste, evo još samo malo, lagano, još prčka, tako je. Dakle, imamo četiri komponente. Imamo redukciju vina,
imamo svinjske file koji smo obložili sa ovim slaninicom. Imamo pečurke i imamo pire krompir. Ja predlažem sada da pogledamo i namirnice za ovo jelo. Pa ćemo... Aleksandar Bućan, jedan od retkih kuvara koji se pred kamerama fantastično snalaze, kao što ste videli danas u emisiji Gastro Maestro, dao je mnoštvo saveta, napravio dva spektakularna jela, a sad je došlo vreme da završavamo i drugo jelo. Je li tako da ga serviramo? Tako je. Izvolite, maestro. Evo, ovdje nam je ova naša vinska redukcija. Malo ćemo samo da dekorišemo tanjer. Znači, samo u krug, ništa preko. Tako je, isipat ćemo ovdje malo da bi imali za prelivanje. Dobro. Tako. To je ko voli više, ko voli jači ukus. Pa prosto da se posluži. Može ovaj pire krompir, tako je. Sad vidimo kako ćemo to. Samo malo, treba još jedna kašika. Bukvalno stavimo ovako na... Samo na kraju, onako nehajno. Da, ali ćemo da... Aha, dobro. Na tri mesta. Dobro. Ovo je malo bogatija verzija. Imamo ćemo u smislu da ima bogato da se jede. Vidiš foru, da. Kao napravio si, kao nehajno, a u stvari sve je sa merom i sve je... Tako je. Ali pogledaj file koliko dobro izgleda. Ljudi, znači pogledajte ovo. Evo, file, vidiš kako je lepo ovako rozi. Evo, to vidi sada i kamera. Evo, upravo sada vidi kamera. Dakle, ružičasto je unutra. Sočno, mekano, savršeno, potpuno idealno. Tako je. Termički obrađen svinjski file. Tako, i malo ćemo ovdje da sečemo. A, uf, ovo pače ti ne treba. Da, možeš to da probaš. Tako je, stavit ćemo jedno. Ma, ljudi, ovdje greške nema. Ti si, bre čovječe, stvarno maestro. Ovako. E, naše pečurkice, ono što smo rekli, fino... Dobro. Njih ćemo isto malo da stavimo ovdje. I još to je dobro. Da obogatimo ovo naše jelo sa... Čovječe, mili, koliko ukusa? Koliko ukusa? Mnogo. Mnogo, stvarno mnogo. Ja, stvarno, jako lepa kombinacija, brzo se sve sprema. Neću prelivati još malo s ovom redukcijom, stavit ću ovdje ovako... Sa strane, pa ko hoće. Upravo to. Stavit ću malo opet ovog malo mikrobilja. Mikrobilja, da. To je neki baby spanač i grašak. I malo graška. Što bih rekla, u današnje vreme ovaj grašak je počeo da se meša u sve. A jeste, i kad dođem u restoran, svi koriste mikrograšak i to Urbani Farmeri. Jeste. Naš sponsor emisije, to je naš prijatelj emisije. Eto, malo ćemo stavimo i ovdje. I eto, to je to. I to je savršeno jelo. Evo ovako, sada ovdje možete ispred nas da vidite dva jela koja su stvarno, pa ja bih rekao stvarno jedno umetničko, delo, ako mogu tako da se izrazim. Evo, upravo na vašim ekranima vidite svinjske file koji smo napravili kao drugo jelo i odmah ispred mene možete da vidite i prvo jelo, kako smo ga nazvali? Početak iz bašte. Početak iz bašte. Ja sam jako zadovoljan. Jesi ti zadovoljan? Ja jesam, stvarno, i uživo sam ponovo kod tebe u misiji. Dobro, i dolaziš mi opet i opet i opet i svaki put kad me pozove. Bućan, ti si car. Hvala ti puno, baš si me obradovao. Ja ne bih više dužio. Ja idem sada da jedem sve ovo, a ako i vi hoćete ovo da jedete, probajte, napravite kod kuće sami. Prijatno i doviđenja.